Pozdrav ljudi, na servis nam je došao iPhone 13 sa vrlo problematičnom baterijom. Evo, pogledajte koliko se baterija nadula. Čim sam odvio ove šrafove i malo zagrejao telefon, ekran je iskočio sam, bukvalno sa ove donje strane. Znači, nije da samo neki drugi imaju problem sa baterijom, ima toga i kod iPhone-a i čak šta možda i više kod iPhone-a nego kod ostalih telefona. Pomoći ćemo mu malo izopropil alkoholom da izbacimo ekran do kraja. I evo 13-ice iznutra i pogledajte koliko se baterija nadula. Prosto neverovatno, znači da baterija može ovako da se naduje. Mislim, može i više, ali i ovo je mnogo. Bateriju uvek diskonektujemo nekim plastičnim delom, da ne bi došlo do nekog prespoja i da sjebemo telefon, ono što se kaže. Kada smo otkačili bateriju, možemo da otkačimo lagano i ekran. I imamo i ovaj gornji deo da uklonimo kako bismo mogli da oslobodimo potpuno ekran. Za ovde će nam trebati dva različita šrafcigera. Imamo ovde ovaj jedan fletić koji moramo da otkačimo, on je od proximity senzora i ujedno je i deo Face ID sistema. Znači, ako njega oštetimo, nemamo više Face ID. Ekran je oslobođen i sada nam ostaje još malo da zagrejemo bateriju kako bismo je uklonili iz ležišta. Kao i po običaju od ovih trakica, nema puno vajde, jer se pokidaju i ne mogu da se uklone, ali nama to i nije toliko bitno, jer ćemo bateriju i onako baciti, možemo i da je pokidamo, ništa nam neće smetati. Idemo na još jedno zagrevanje i da uklonimo bateriju. Baterija je uklonjena iz telefona i možemo vidjeti koliko je nabubrila. Nema čak šta unutra ni gasa, već je sama struktura baterije naduvena i bilo je krajnje vreme za zamenu. Da ga nisam otvorio, vrlo brzo bi polomio ekran. Ovo je vrlo verovatno posljedica kineskih punjača. Probaj odmah, nema garancija posle naknadno. Znači, nemojte kupovati takve punjače i puniti skupocene telefone sa punjačem od 500 ili 1000 dinara. Ugrađujemo DG bateriju, nešto trenutno nema originala na tržištu. Ove DG su se pokazale kao dobre baterije i ugradit ćemo, znači, DG. I uz to ona je malo i pojačana u odnosu na originalnu bateriju. Ono što je dobro, dobijamo i nalepnicu uz ovu bateriju. Pre nego što zalepimo bateriju u kućište, potrebno je da je konektujemo na matičnu ploču kako bi je pravilno, to jest na povoljnoj poziciji zalepili, da ne bi smetala pri ugradnji ekrana. E, to je to. I sada je otkačimo. Konektujemo ekran na telefon. I naravno, pre nego što spojimo telefon, moramo da probamo da li će upaliti i da li se puni. I evo iPhone-a, upalio se, imamo logo jabuke. I sada samo još da proverimo da li se puni. Ruski iPhone verovatno kaže da accessories nije podržan.
Probat ćemo drugi punjač. I evo, imamo signalizaciju da se iPhone puni. Znači, baterija je dobra. Ostaje nam još da vratimo ove sigurnosne šrafove na frame i da zovemo Ruse da dođu po telefon. Ako vam je video bio interesantan, lajkujte ga, podelite ga sa prijateljima, možda i oni imaju pokvareni iPhone 13 koji treba popraviti i naravno zapratite SZ Mobile. Hvala vam na gledanju i pozdrav do sljedećeg servisa. Ćao!